Znaš šta, ja mnogo volim Saleta Vidića zato što Sale ima oštar jezik. Znači, ta heklana, moja haljina, je meni tako dobro stajala. Da ti izgleda stvarno moraš da ideš lekaru, da popraviš vid. Znači, to je već vređanje. Znači, ako sam ja bila katastrofa u toj crnoj haljini... Ja tebi nisam rekao da si bila katastrofa, nego da se to meni ne dopada. Tebi ne sviđa kako meni stoji crna haljina. Mislim, to je već druga stvar. Znači, da nemaš ni malo ukusa. Hvala tebi, ljubavi moja.